Ja sam kod kod kosine, eno je bio jedan se tio puta vidim. Dobro si, dobro. Čekaj, znaš šta su mi? Ja. Evo ovako gdje na suša. Evo vas. Cigare ke. Ne, ne, ne. Nemoj bombi. Bombe ko kad je bomba. Dole. Šta sad treba? Cigare. Cigare si. Da zapališ jedan. Ko ćeš ti ne keri? Uproboj na husar. A drugi je šalom. Bio sam prvi, pa se me od drugi prebacali. Kaže, suviše arogantan. Jel te strah? Ma kakim strah? Vidim po Popovića jednog. Nije mi platio drva od prošle godine. Dužan mi ostao neke marke. Pa inače ne bi se prijavio. Volja mi je dobra jako. Dužan para. Tu sam na kratko. Iz Zagreba sam. Ne. Kako borbeni moral? Evo vidiš, digli su me iz postelje druge šala. Borbeni moral, evo vidiš, pajde su sve ošle. Gaće su u rancu. Evo gaće su u rancu, sve stari. Promovni, mine. Tu je sve pajda. Puška je tu, nemoj Boga nju da zaboraviš. Evo je pajda. Cigančica. Ajde. I veker je tu, 50 maraka. Mama diva iz Švedske poslala. Čuj sirenu. Hoće se četnici obrada da bude zarobi. Biće njima pojede jebeno. Evo, aj karmin stvarno, deluksa nešto. O, žene sam mahnu, na moment. Deluksa? Ja te ne puznaj. Aš ti malo popravi. Pajde. Dobro, ja uvijem, ali evo. Ovdje malo. Odlično. Jeba, ispucali mi usne. He, kira. Ajno zlo. Spreman je. Da li ste spremni biti? I to spremno. Čemu se spremno? Ko je tu? Daj moj mi prsluku. Daj mi prsluku. Prijem se ti. A tu je gore, tu je gore. Спасибо.